Znači, četvrto naše finale, uzastopno treći, uzastopno pehar, da kažem. Zahvaljujem se stvarno mojoj ekipi na što su stvarno izgarali danas na terenu. Sve smo ispoštovali što je šef rekao u slačionici. Drugo poluvreme smo stvarno imali pad. Zahvaljujem se ekipi Vladimir Durković, stvarno su organizovana ekipa. Čestitam im, svu sreću im želim u prvenstvu, naravno. I isto bih hteo da poželim sreću novom treneru, našem Nenadu Đošovu, i uspešno je krenuo ovu trenersku karijeru.